Gospodine predsjedniče, prvih pet meseci ove godine polako prolazi. Za ovih pet meseci dosta toga se izdogađalo. Na jednoj strani izbori, na drugoj strani nastojanja da grad živi. Rekao bih da su u ovih pet meseci se izdogađale mnoge stvari koje su afirmisale Pirot kao grad koji raste, a na drugoj strani ste morali da obraćate pažnju, a ne izbore. Koliko ste uspeli da u tom nekom, ne bih rekao raskoraku, ali u toj atmosferi da ispunite sve zahteve? Krajnji cilj je poznat, pobedili ste na izborima. A koliko ste zadovoljni svim što je urađeno? Samo da vas korigujem, od 16. maja ja više nisam predsednik nego odbornik i kandidat za gradonačelnika i nosioc izborne liste koja je osvojila najveći broj mandata i najveći broj glasova. I kada to treba da ocenjujemo posle distanca od nekih mesec dana, sigurno da smo zadovoljni rezultatima izbora, pogotovo imajući obzir atmosferu koja je vladala i to da su bili republički izbori, pogotovo kada imate u vidu da je borba bila bukvalno protiv premijera na lokalnom nivou, a bili smo i dali smo mu podršku na republičkom nivou, i kad vidite koliko ima broj glasova SNS na republičkom nivou, a lokalna lista SNS-a duplo manje, a mi kao koalicija za Pirot imamo od njih nekih 900 glasova više, onda morate da budete zadovoljni. Naravno da smo nastojali da normalno radimo i imali smo permanentne sastanke na nivou direktora javnih preduzeća i na nivou načelnika opštinske uprave da sve funkcioniše kako treba. I mislim da građani i vide da sve funkcioniše kako treba, da se to nije odrazilo, da se izborna atmosfera nije odrazila na nivo komunalnih usluga i na nivo opštih usluga u gradu, da je to već uobičajeno na visokom nivou i što se tiče samih javnih preduzeća i što se tiče naših ustanova kulture i što se tiče efikasnosti lokalne uprave prema servisima koje pruže za građane. Dakle, mislim da je sve na nekom dobrom nivou, bez obzira što je bila atmosfera izbora i što tim nekim trenucima ljudi više posvete pažnju u izbornim aktivnostima nego s ovom sobstvenom radom. Mislim da smo mi tu zamku izbjegli i da se normalno radilo. Ono što je takođe u narodu bilo jasno, to je da vi nijednog trenutka niste nijednom reči, ne bih rekao kritikovali, ali pravili drugačiji odnos prema vladajućoj koaliciji na republičkom nivou, tačnije prema premijeru Vučiću, što je na neki način, ja bih rekao, izazvalo određeno reagovanje i u samom povereništvu SNS-a, jer ste procenili da je ovo što se događa na nivou vlade Srbije u proteklom periodu bilo dobro i za Pirot. Ja sam pobornik razdvajanja izbora i ja sam se bavio lokalnom politikom i lokalnim izborima, a povereništvo je htelo da deo rezultata koje ima vlada Srbije i deo popularnosti koje ima premijer prenese i na svoju listu. I svuda u demokratskim zemljama i svuda u Evropi su izbori razdvojeni. Tako će biti i u Srbiji, ja sam siguran u to, samo ne znam kad će to biti, već dugo čekamo na taj datum, kao što sam siguran da će se vratiti neposredni izbor gradonačelnika i predsednika opštine, jer je to najbolji mogući izbor za ljude da znaju imenom i prezimenom za koga glasaju. Zbog toga se nisam bavio visokom politikom, nego sam bio skoncentrisan na razvoj našeg grada, na to što smo do sada uradili i na to što ljudi treba da očekuju u narednom periodu. Naravno, u zemljama kao što je Srbija, koja nije puno decentralizowana, saradnja sa vladom Srbije i spoj sa ministarstvima je neophodan. Ja mislim da ćemo to imati u narednom periodu. Čekamo kadrovska rešenja vlade. Ja mislim da će pola kabineta znati lično i to će biti naša prednost. A dugogodišnja nega na ličnim iskustvima i na ličnim poznanstvima i na ličnim odnosima sa ljudima koji su u vrhu politike.